Tokom današnjeg jutarnjeg programa, dragi gledaoci, nekoliko puta već smo rekli da će ovog vikenda, slobodno možemo reći, Nova Pazova biti centar kulture Staropazovačke opštine, jer počinju dve velike manifestacije, obe večeras. U nastavku jutra pričamo o Međunarodnom festivalu dečijeg folklora Razigrana mladost, koji je tu u Novoj Pazovi se održava ove godine 10. jubilarni put. Sa nama ovoga jutra direktor festivala Goran Krkobabić. Dobro jutro, Gorane, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Jubilarni Međunarodni festival dečijeg folklora, da li je sve spremno za večeras? Pa jeste, mi radimo na ovom festivalu već zadnjih dva meseca, polako počeli smo s pripremama, sve sa pozivom grupa i ranije. Svi su već uveliko, neki su već i na putu, neki su danas u pripremi. Tako 10 godina čuvamo ovaj festival, gajimo ga, stvaramo ga boljim, pokušavamo svaki put da sve nedostatke sa prethodnih da ispravimo na nekom novom, tako da čast nam je i zadovoljstvo da nam se festival uopšte održao 10 godina u ovom vremenu kako je sada, svi znamo kakva je kriza i kakva je situacija, ali prosto deca su naša budućnost i to radimo sve zbog njih i moramo održati svi zajedno taj festival da opstane i ostane, da se dugo godina, da se Nova Pazova i opština Stara Pazova uopšte bude prepoznatljiva po dečijim festivalima, stvarima koje se prave za našu decu. Znamo da prošle godine je malo festival bio izmenjen zbog poplava koje smo imali, je li tako? Tako je, prošle godine smo imali tu nesreću da to veče kad nam se dešavalo, kad je počeo naš festival, bio je onaj problem potopa Obrenovca i Šapca, to je onako poremetilo ceo festival, nije isto je bio jako dobro pripremljen, grupe su se odazvale, sve je krenulo onako fantastično, ali poplave su omele sve to i mi iz poštovanja prema našem narodu, narodnom stanovništvu smo morali to sve da prekinemo, a grupe su onako i sami ti izvođači koji su došli da budu na festivalu, bilo im je prosto, oni su se osjećali neprijatno, kao pa mi tu sad došli da igramo, a vi imate problem i tako. Tako da nas je to omelo, ali ove godine kad su krenule kiše, verujte da smo se uplašili, neće valjda opet da se nešto slično dogodi, ne daj Bože, ali tako da kreće sve kako treba. Evo danas je sinulo sunce, tako da... Prognostičari kažu i za danas i za sutra da će biti lepo vreme, što svakako deci i folkloru ide na ruku. Neki učesnici su već stigli, oni se pripremaju, jel tako, za nastupe, neki su na putu, kao što ste rekli. Koga ćemo sve imati prilike da vidimo na Razigranoj mladosti? Da, pa od gostiju su nam stigli sada trenutno Crvena Jabličko iz Rovinke, to je i Slovačke, jedno kulturno-umetničko društvo koje je u gostima na našem festivalu, a na smeštaju je kod naših komšija u Heroj Janko Čmelik, kulturno skud Heroj Janko Čmelik. Oni su ih primili u goste i učestvovat će i Čmelik i njihovi gosti na našem festivalu. Ovdje spavaju u Staroj Pazovi. Mi pokušavamo kroz taj naš festival da uključimo sva kulturno-umetnička društva sa teritorije opštine. Prošle godine smo imali Belegiš na sličan način i zvali smo ove godine i druge, prosto iz nekih svojih obaveza nisu mogli svi da nam odgovore, ali pokušavamo da uključimo celu opštinu, da se družimo, da imamo jednu tu našu zajedničku manifestaciju i tako da, evo, Čmelik se ove godine priključio, već su krenuli Srpsko kulturno prosvjetno društvo prosvjeta iz Prnjavora, oni su na putu, dolazi nam kud Plavi Delija iz Rumunije, to je mesto Veliki Sempetar, to je mešovito srpsko-rumunsko kulturno-umetničko društvo. Od naših domaćih imamo standardno naše velike prijatelje s kojima imamo dugogodišnju saradnju i koji imaju svoj festival kulturno-umetničko društvo Gruža iz Gruže. Imamo iz Komšiluka Mitanče iz Belegiša, Soko iz Inđije, folklorni ansambl iz Bogatića Đido i tako da pokušali smo da pozovemo što više grupa iz naše države i onako što kaže što šire onako po našoj regiji, a naravno cilj nam je da festival bude međunarodni, da imamo što više inostranih grupa,
a to možemo jedino uz pomoć tih naših društava u okruženju da mi primamo na smeštaj kod nas u porodice večeras dva ansambla, ansambl iz Prnjavora i ansambl iz Rumunije. Evo, Čmelik nam prima ansambl iz Slovačke, tako da eto, ako uključimo još dva društva sa teritorije, mogli bi da imamo pet društava iz inostranstva, tako da bi to stvarno bio jedan festival već onako, da se kaže, ozbiljniji i značajniji uopšte za sve nas. Da li ova društva što dolaze iz inostranstva dolaze po prvi put na Razigranu mladost ili su već bili? Pa prošle godine smo zvali Plavog Deliju, oni nisu uspeli ni da odigraju taj koncert svoj zbog poplave, ali evo sad smo im dali priliku da ono što su trebali da pokažu prošle godine, da pokažu ove. Inače, Prosvjeta nam dolazi sada prvi put i Crvena jabuka i Slovački iz Rovinke, oni su nam prvi put na festivalu. Od ovih grupa Soko iz Inđije nam je prvi put na festivalu, ovi ostali već su bili na našem festivalu. Da, ova raznolikost folklornih ansambala i kulturno-umetničkih društava sigurno oslikava vašu dobru saradnju sa svim tim društvima iz različitih mesta, eto što i same Srbije, što iz okruženja. Da, pa vidite, nama jeste poenta da ne dođemo na festival... Da se ne ponavljaju stalno isti svake godine, jel tako? I da ne dođemo na festival da igramo svi maltene igre iz Šumadije i Srema i da se podudaramo, dobijemo, pošto kod dece program je malo uži, ne? Deca nemaju tu mogućnost kao prvi ansambli da izvode 5-6 tačaka, pa onda ansambli iz tih 5-6 tačaka izaberu dva koja se ne podudaraju na festivalu da igraju. Međutim, kod deca ima jednu, dve, eventualno tri koreografije koji su ansambli malo bolje uigrani i to je uglavnom nešto ono iz okruženja, mada ja insistiram da svi ansambli koji dolaze na naš festival da igraju na igre iz svog kraja i to i jeste suština cele priče, da naša publika i naši gledaoci upoznaju kulturu drugih naroda, da vide kako se to izvodi u drugim mestima, kakvi su im kostimi, kakvi su njihovi običaji. To je suština cele priče, da prosto naša deca i naši odrasli publika da vidi tu raznolikost svega toga i da se razlikujemo sa tim našim festivalom u odnosu na neku smotru lokalnu ili bilo što. Znači da ono prosto da budemo drugačiji, da se vidi da je to međunarodni karakter i da je to nešto drugo. A isto tako deca da se upoznaju međusobno, oni jako brzo se zbliže sa svojim drugarima i imaju jedno fantastično druženje i ta prijateljstva se sklope kasnije, oni i dalje, evo meni danas govore roditelji ovo kako ih smeštamo decu, pa mi sarađujemo još sa nekim grupama koji su nam bili pre 7-8 godina, čujemo se sa njihovim roditeljima i tako imaju te kontakte, održavaju i već ono, neki koji su sad u prvom ansamblu, oni koji su kroz ove dečije festivale imaju jedna iskrena prijateljstva u raznim krajevima naše zemlje i šire, tako da to je svakako i najbitnije, da se deca druže i da sklapaju prijateljstva. Sve ostalo je manje bitno. Bitno je naravno i da pokažemo bogatstvo i naše pesme i igre i nošnje, što svakako će se i uraditi danas i sutra u Novoj Pazovi. Kako ste osmislili program festival? Ovaj jubilarni traje dva dana, danas i sutra. Da, jeste. Mi pokušavamo, već sam rekao, da festival proširimo na više dana. Evo, pomerili smo se prošle i ove godine na dva dana. Ići ćemo na 3-4. Osmislili smo tako što večeras imamo otvaranje festivala, imamo, znači sve grupe će, sve se dešava u sportskoj hali naše osnovne škole, Sveti Sava u Novoj Pazovi. Grupe će, ulaz je besplatan, ono što je isto bitno za publiku da zna da dođu. Sve grupe će izaći onako u kolonama sa svojim tablama, svojim zastavama svojih država i poređat će se onako u jedan red, u jednu kolonu po grupama i onda posle toga krenut će otvaranje festivala i grupe će odigrati svoj deo programa. Posle tog programa svi učesnici imaju zajedničko druženje zatvorenog tipa, naravno samo za učesnike festivala u sportskoj hali za tu decu. Sutradan imamo, pošto je veče, sutradan počinjemo koncert malo ranije i krećemo sa defileom koji će ići kroz Novu Pazu od sportske hale pa ulicom, ići će do ulice Kneza Mihajla,
Bređi ćemo centar od naše škole, tu ćemo se negde okrenuti i vratiti se nazad u školu i onda isto tako u grupama poređati se i početi koncert u 18 časova. Tako da eto, pozivamo ovom prilikom sve naše sugrađane, roditelje i bake, deke da dođu, da isprate svoje unuke, svoju decu i svoje prijatelje da pogledaju to sve, da dođu u što većem broju, da podrže taj festival, jer festival inače ima dobru posećenost i nadam se da će to biti. Evo, ovom prilikom i pozivamo dođu da vide, da vredi da dođu na festival i da pogledaju svoju decu kako oni to izvode i šta su oni to naučili u nekom prethodnom periodu. Eto, Gorane, za kraj razgovora moramo reći da osim one moralne podrške uvek je potrebna i neka druga vrsta podrške. Da li ste vi pri pripremi ovog festivala imali? Pa mi već možemo se stvarno zahvaliti svim našim prijateljima, donatorima, sponzorima, medijima, svima vama koji pratite celu tu našu priču. Mi imamo stvarno sponzore i donatore, malte ne, svih 10 godina neki se ponavljaju na tom festivalu i kad dođemo sa željom da učestvuju u finansiranju i pomaganju tog festivala, oni se odazovu bez ikakvog problema, ono prosto žele da pomognu i da takvu stvar održe i sačuvaju, mislim što je interes svih nas, celog društva, a ti privrednici to jako dobro vide i osete i oni stvarno imaju poverenja u nas koji radimo celu tu priču da učestvuju svemu tome i pomažu nas. Tu su naši roditelji koji isto pomažu na taj način što eto, tim svojim smeštajem te naše dece po kućama, obaveze njihove, pomeranje svojih radnih obaveza i svog nekog privatnog života radi tog festivala. Imamo podršku od naše opštine koja nam isto u mnogome je pomogla ovu manifestaciju. Imamo pomoć od naše mesne zajednice, imamo pomoć od osnovne škole. Prate nas sve televizije na lokalnom nivou, ovo što ima kod nas u opštini. Svi nam dajete podršku i hvala vam svima. Znači, stvarno imamo jednu, onako, možemo se pohvaliti, jednu dobru saradnju sa svima i svi vi vidite to i znate da takvu stvar treba podržati i sačuvati u našoj opštini. Nadam se da ćete tako nasmejani biti i u ponedeljak, jer vidim da ste zadovoljni samom kako je protekla sama priprema ovog festivala i zadovoljni ste time što se odazvao veliki broj učesnika i gostiju. Kažem, nadam se da ćete biti zadovoljni u ponedeljak kada se sve ovo završi. Pa naravno, znate kako, meni je ovo 10. festival. Znači, od početka sam u svemu tome. Rekao sam na početku, učimo se na svojim greškama. Mi sad to već odrađujemo više rutinski, tako da nije to više ono jao šta ćemo sad, kako ćemo sad. To sve ide onako već po nekom šablonu, zna se ko šta radi, mnogo ljudi je naših članova, igrača prvog ansambla, veterana, svih koji su i do sada pomagali i radili oko organizacije festivala. Već se zna ko šta, gde, u kom segmentu festivala, ko šta radi, tako da smo samo koordiniramo, odrađuje svako svoj deo posla, proveri se to da li je sve onako u najboljem redu, da li nešto fali, tako da tu smo dosta dobro organizovani, već imamo dobro iskustvo i svi žele i dalje da rade i da pomažu, što je jako pozitivno od svih, tako da nadam se da će nam ovaj festival pojačati osmeh, da će nam biti još lepše i da ćemo se družiti posle festivala isto kao i sada na samom festivalu što će biti. Gorane, ja vam se zahvaljujem i želim vam lep i razigrani vikend u Novoj Pazovi. Hvala vam, dođite i učestvujte. Hvala na pozivu. Prijatno.